Dobrodošli u prvi dan izazova Zaklon srce i magnet za čuda. Kao što sam vam obećala, evo me danas sa prvim zadatkom. Dakle, ovaj izazov trajeće 28 dana. Poenta je da svakog dana imamo jedan kratki zadatak. Možete ga raditi bilo gde, bilo kad u toku dana. Neki zadaci morat će se uraditi ujutru, za neki ćemo morati sačekati večer. Biće onako lagani zadaci, svaku ih može primeniti. Moja je preporuka da ovaj izazov radite sa svojom djecom, da ih malo učite zahvalnosti od malena. Evo me na jednom predivnom mestu, u Opatiji danas, pa onda i Pula. I želim da, ne znam, na ovakvim mestima mogu, ta zahvalnost u meni je još veća, još jača, još silnija. I upravo želim da vam tu energiju prenesem. Zahvalnost mi je zaista otključala mnoga vrata, promenila mi je život baš onako jako. I kada god bih osetila neke teške periode u svom životu, kada god bi mi energija pala, ja bih se vraćala zahvalnosti i ponavljala ovaj izazov zahvalnosti. I eto, probajte, bukvalno ništa vas ne košta, besplatni su svi ovi, sva ova videa koja ću snimiti, 5 do 10 minuta svakog dana. Isto toliko vremena i vama treba da bi uradili jedan od ovih zadataka. Napišite samo da u komentaru vi koji ćete učestvovati. Krenite od prvog dana, nulti zadatak nam je bio, to možete i danas uraditi. Napišite kako izgleda vaš idealni život. Znači onako, partnerstvo, zdravlje, financije, prijateljstva. I budite onako baš detaljni. I pišite onako, ostavite i prostora. Ja sam onako jednu 3 stranice ispisala i ostavila sam još prostora za još dodatne stvari. Tako da, eto, to je bio naš zadatak od juče. A zadatak od danas pa do kraja izazova, dakle, ovaj zadatak, ostali zadaci radi se samo taj dan kada vam ih kažem. A ovaj zadatak od danas, njega ćemo ponavljati do kraja izazova. Nabavite jednu svešćicu, moja je tamo u rancu. Znači, svešćica gdje ćete pisati svoje zahvalnosti, dnevnik zahvalnosti. Vaš zadatak bit će da svakog dana napišete, dakle ne da izgovorite, nego napišete, ima mnogo veću težinu kada se napiše, svakog dana pisat ćemo 10 zahvalnosti. Pišemo ih, kada ćete ih pisati, ja najviše volim ujutru, onda mi jako lepo krene ceo dan i sa jednom jako lepom energijom. Možete ćete u početku misliti, jao, teško mi je, jao, nemam ni 2 razloga za zahvalnost, a onda samo kada osvestite svoja čula, osvestite sebe, počet ćete i tekako videti razlog za zahvalnost u svemu, u sebi i oko sebe. Tako da, dragi moji ljudi, dakle, kako ćemo pisati zahvalnost? Nije samo, jao, zahvalna sam na tome i tome, nego 3 pitanja na koja trebamo odgovoriti kada budemo počeli da radimo ovaj zadatak. Kome, na čemu i zbog čega sam zahvalna? Evo, na primjer, zahvalna sam Bogu na ovom predivnom danu u Opatiji i u Puli gdje ću danas biti. Zahvalna sam zato što mogu da putujem, zato što radim takve poslove gdje imam svoj život i svoju slobodu u svojim rukama. Dakle, kome, na čemu i zbog čega sam zahvalna. Kada tako formulišemo zahvalnost, ona je mnogo dublja, mnogo snažnija i vremenom, možda to nećete odmah osjetiti, ali počet ćete vremenom osjećati bukvalno neku vrstu uzbuđenja ovdje u stomaku dok budete pisali i živjeli svoje zahvalnosti. Kako se budemo otvarali za zahvalnost, imat ćemo sve više razloga za zahvalnost. Zašto? Takvu energiju odašiljamo, šaljamo taj blagoslov svog srca i logično je da ćemo, kada takvu energiju emitujemo, dobiti još više razloga za zahvalnost. Ja vam ne mogu opisati samo ovih 2 dana koliko sam ovdje u Rijeci, koliko već prelepih stvari se dogodilo, koliko su se stvari otvorile i koliko nekih novih stvari će se događati u narednom periodu. I mnogo sam zbog toga zahvalna. I onda me sve to motivisalo da zajedno sa vama radim ovaj izazov zahvalnosti. Dijelite ga sa ljudima koje volite. Dakle, bit će kratki live-ovi, kratki zadaci. Svakog dana 10 zahvalnosti. Prijateljica je rekla, ja ću napisati 50. Ja sam rekla, ne zaboravi, onda trebamo, svakog dana trebamo.
Ona rekla, ne, onda ću ipak vratiti se na 10. Ne, rekao sam, ako imaš 50 zahvalnosti koje možeš ovako odmah izbaciti iz sebe, uradi to, predivno je. Znači, i svakog dana možete i ponavljati zahvalnosti. Dakle, nema pogrešne zahvalnosti. I mnogo lakše krenuti od onoga što je već u našem životu. Tako se uči zahvalnost. Mnogo lakše biti zahvalna na onome što već imam. I da, ne zaboravite čarobne reči koje ćemo sve vrijeme ponavljati dok traje ovaj izazov. Hvala, hvala, hvala. Kao neka vrsta blagoslova. Preporuka, poslušajte pjesmu Maje Sar, Hvala. Poslušajte, to će nam biti himna za vrijeme trajanja ovog izazova koji se zove Zahvalno srce je magnet za čuda. Evo, 11.11. Ljudi, ako vam se ova ideja sviđa, predložite vašim prijateljima od kog god dana da krećete, od danas nam je prvi dan, tako da možete se pridružiti i možete raditi sa nama. Ja se radujem što ćemo deliti prelepe događaje i jedva čekam da čujem šta će vam se sve događati za vreme ovih 28 dana. Ja sam spremna za lavinu prelepih stvari koje će se desiti svima nama. Tako da, hajmo da radimo na tome. Imate grupu i na Facebooku Zahvalno srce, magnet za čuda, gdje također možete pratiti, ili na YouTubeu gdje je zgodnije. Ja ću uveče izbacivati ova videa, pošto ne mogu u toku dana, pošto sam svuda, ali uveče ću gledati da svakog dana izbacim zadatak. Tako da, to je to za danas. Podelite sa ljudima koje volite, tagujte one koje volite, šaljite im u inbox, šerujte me, delite me i ajmo zajedno da ova energija dođe do što većeg broja ljudi. Nikad ne znamo kome u ovom momentu ovo može da bude jako važno i jako bitno. Vidimo se ljudi, anđelski zagrljaj za Beč. Uskoro eto mene i u Beču, znači u planu je negdje do kraja mjeseca i Slovenija i Austrija, pa vidimo se.